Evo da vam. Ajde. Zajban se neće. Evo čas. Ulazi koje. Odmah, ovo će oći. Ajde, da šit. Ma lepik. Ide Pere, ide, ide. O, ti si prvi. Kako je? Ti si kralj, ima time. Kako je? Sajmo. Ja se znaju. A? Crgla, vratno. Pio je opet. Pio je opet. Evo, snima si iko zvuk. Kako je? Kako je? Znam šta drže, ali ne znam. Ovo je bilo. Gdje to? Ima pravulika, je gleda. Ovo sam bilo. Kada? Ja sam čajem sam. Kada? Nije ovo. Ovo će ovo bilo. Ko traje Fićo? Šta ga, ne da. Malo se čovjek popusti. Jure, poslije ćemo pričati. Pričat sad, da cisa od učara, nema da. Sviđa, valjak, svi šepa mi kjeroj. Nam ništa i kod. Jure, ovo mi su gore najveći. Zmaj, iskreni moram pomisati komentar. I niko zabranio komentare. Nije odmah da trebamo. Svega jebno. Kaj je pošao, rako ubije. Evo, 20 za sreće uđe. Potraj Zekonji, potraj odmah. Da vrši, je to. Dva ga je odmah. Još ne znaju da se nema to... Ne opravlja, da ste to? Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ti smo i gdje mogu jer možem da se sam ponavljam. Prijenću nam prijenću. Hoće malo. Nemoj, ali nemoj, više je dobro, je dosta. Neće, neće. Ispadama je se dosta. A opet ću ono. Evo je već hoće. Ne pojte se ništa. Razgrći sunce. Ha? Razgrći sunce. Ono je ovaj proks nije puno, ovo ništa. Uzeo mi dževad, ona, onu algidu, što nek sni. Ona pet ljudi mora stati pod njega sad. Ja. Taj rap, da kupala sunce, suše. Malo mi je kar upio. Kaže, mene, ja kad se rodio balancom, ne idio brdo tamo kupao. Onda je imao. Evo. Zapravo li. Hopla. Hajgaro! Dobit će malo. Dobit će malo. Ha, mali! Odmodali ga puno da mi uvišati. Ja sam svoj rogo imao. Ne da vam je ostu. Ne,
Nemoj sad, jebim. Samo se sakri, pa tišo vran, to je to. Vidimo drugo. A dole je jedan dan. Vidimo oni si ušao. Pa utrova vaše. Vaše. Ne spajda. Pusti me. Eto ga, hajde. Prati sam. Tamo budu, iza ono što je tamo. Eno ti, eno, vidiš. Sirena ove kiše. Iza sunca. Vidio sam. Usput je i moj auto, pa ne sličam ti da akcije. Kad uzme jednu od mene cigaru, ja ću motim. Viš da ne piši. To je da ne uzme cigaru. Da ti je ovo. E kukaj, dobro je. Sve pratimo, a? Nije. Koliko živi se ono duraco? Duraco, sad se ono. Otiče sad ovi. Da ovo noće da ga iznese iznije od odmah. Ajde, da! Ajde, da! Ajde, da! Ajde, da! Ajde, da! Da ga ti vidim. Privatni ga se pratio. Jedno da ti ga privatim. Dobav do liska. Dobro. Zaskoči si se. Ova je od moja. Ode. Utreži ga ušte. Ali ucija se sad. Hvala smo se. Ide. Ode se mi. Ode se.
Ja piš jedan malo približi ako može. Ali približi, ne soli. Jesi. Ovo je. No, da bude Rusija kao teta. Ja. To ljudi ne razume. Upali na plazmira. Gdje će finale? Da se ti približi, da kamera ne bude lošija kvaliteta slike. Pikselizacija bude ono. Ja. Sad ti to neko, da li moraš objasniti, dok ti njemu objasniš, ti izgubiš živce. Čestitamo Fići Đereku i njegovo Zekonje na ulazak u finale.